da me zovete na mobilni, da vidim jak pojedan, treba da sve popravljam, da nađem muziku i da treba mi stojice da bude ovako na obilu i sve tako isto i onda postoja da vidim ima još stojice, neke druge podrum dole, da imam podrum dole, imam stojice male, znaš ne, deči imam neke zrede i malo da stavim ovako i da sve što stojice ovako. Imam neke stojice, što bih pravi ovo vrata se to boš, išao su nova dan, nisu teški, ne znam kako, to može oni da kupi, ako imaš stojice ovaj što mi stoji baš mora, može jedan da mi stoji, evo se, ali da bih gledam kad je subota, najljel se, ali se kada se ja sve ideja, pa da sam se prije, jednak, tek gledam se, rekao su tako redija, ja tako izvadim od dan, ima još pored, neće biti tako da bi mogla, te izvadim od dan, lepo što on satrija da se cene napoje, da ono da je kutio sedmice pregledno, da ima ono put u orebre. Znaš kad priđeš druže, ne, šta tvoj kako se valjao, ja sam izvadila, e tu da pa fanjeri treba i sve razne ti tabina i sve to ima moj vjerba pišta više. Fakno, ne trebam kako hoću da se zvaro, da ti neko uzem ti sve pa sviram ja, pa trebati kad imen. E deci mi je pokus kje fali, tim cilu mi treba samo jedna hrana i došli jedna od tebe, uslovno dostavno od tebe i ništa više meni ne treba. Ja budu moj hrana, neće ja se ono kako radiš, ali ja će ti pokazati hrana pošaljeti ti prekodova i ništa više. E, ti uzavlje.